Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da li je to doktor? Ne, nije. A jeste vi plastična hirurgija? Između ostalog. Ja zovem zbog mog tate. Dobro. On bi trebalo da dođe na operaciju za 2-3 meseca. Dobro. Pa mene zanima nešto u vezi toga. Da li u operaciji može da prisustvuje još neko osim doktora? Ne može. Osim doktora i njegovih asistenata ne može niko više prisustvovati. A da li može da dođe Čika Charlie? Molim? Da li može da dođe Čika Charlie? Čika Charlie? Da. A ko je On je majstor za tetovaže. majstor za tetovaže? Da. A šta vaš tata operiše? Moj tata treba da operiše nos. No, Da, ali znate o čemu se radi? ne znam o čemu se radi. Ja njega teram već godinama da uradi tetovažu, a on neće. Pa sam ja mislio, pošto će već da bude pod anestezijom, da mu Čika Charlie tajno uradi jednu tetovažu. I tata neće da zna. Aha. E pa, za takvu vrstu malverzacije mi nismo vam pogodni. A zašto? Pa tako. A mogu ja da te pitam nešto? Da. Koliko ti imaš godina? 10. 10. I ti već sve to znaš. Pa ja volim tetovaže. A, pa super. Ako hoćete, on može i vama da uradi neku tetovažu. Neću. Platit ću ja. Doviđenja. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko.